Iznenađenje na suđenju ekipi Veljka Belivuka. Srđan Lalić okrenuo leđa klanu, želi da priča o zločinima. Svet u strahu od Kine. Obaveštene službe upozoravaju na njenu ekonomsku i vojnu moć. 37-godišnji Nikola R., vlasnik teretane, sahranjen je juče u Borči. On je pronađen mrtav u utorak, a za sada nema zvaničnih potvrda o uzroku smrti, iako se nezvanično pretpostavlja da je reč o samoubistvu. Ponovo ćemo uključiti našu Mariju Čanković. Marija, koje su najnovije informacije u vezi sa ovim slučajem? Olja, dobro jutro još jednom tebi, dobro jutro svim našim gledalacima i dobro jutro svim gostima u studiju. Kao što si i sama rekla, negde se pretpostavlja da je najverovatnije reč o samoubistvu. Međutim, ono što je, da kažemo, privuklo pažnju javnosti jeste što je 37-godišnji vlasnik teretane iz Borče javnosti postao poznat 14. maja prošle godine, kada je bio pretučen od strane trojice muškaraca upravo u svojoj teretani i to na očigled vežbača. Ono što se zapravo postavlja pitanje jeste zbog čega su ovi obračuni i sukobi u teretanama nešto što se neretko dešava kod nas, pa možemo slobodno da kažemo već poslednjih nekoliko godina. Zašto su teretane upravo mesto ovih obračuna? Koje su vlasnici teretana? Šta sve stoji iza toga? I uopšte možemo li mi na kraju krajeva, ukoliko vežbamo u teretani, s obzirom na ova dešavanja, da se tamo zaista osjećamo bezbedno? Upravo o svemu tome razgovaramo danas sa Dejanom Radenkovićem, bivšim funkcionerom MUP-a. Dobro jutro, gospodine Radenkoviću. Šta vi kažete kada je reč o ovim obračunima u teretanama, zbog čega su baš one mesto i ko su vlasnici, ko stoji iza svega toga? Znate kako, ja nikad ne generalizujem stvari. Ne treba reći da su svi vlasnici teretana kriminalci ili da su sve teretane mesta gde se odvija neki kriminal. Ali ne smemo ni da zanemarimo tu činjenicu da je jedan značajan broj upravo tih vlasnika i teretana mesto i nešto što vezuje kriminal sa njima. Znate, teretane su veoma pogodne za pranje novca, za prikrivanje pravog izvora sticanja novca koje dolaze, određene lica dolaze vršenjem kriminala, ali i za regrutovanje potencijalnih članova nekih kriminalnih grupa, za sastajanje gde se planiraju krivična dela, a vrlo često i za samo odvijanje nekog krivičnog dela, naveo bi tu i trgovinu narkoticima. Znate kako, svi ti mladi momci koji imaju potencijala da budu kriminalci, žele da budu spremni, da budu jednostavno u dobroj formi i upravo je logično se nameće da su teretane ta mesta gde se oni okupljaju i gde mogu nesmetano da planiraju određeno krivično delo ili izvršenje krivičnog dela i taj osjećaj koji oni imaju u teretani gde su oko njih sprave i ljudi koji su isto tako spremni daje im neku dodatnu snagu i osjećaj da su oni veoma moćni i da mogu da učine šta god. Kada je reč o navijačkim grupama, da li negde postoji, da kažemo, neka pretpostavka da su možda upravo i navijači negde česti posetioci teretana, pa da se i to možda upliće u ove slučaje? Jeste, to je činjenica, ali opet moram ono što stalno ističem da kažem da su u stvari te po znakom navodu navijačke grupe, u stvari nisu navijačke grupe, već su u stvari kriminalne grupe, već se samo pokrivaju i prikrivaju iza naziva navijačke grupe. Njihova prava svrha jeste upravo da se okupe i da vrše određena krivična dela, a ne da rade u interesu kluba i da navijaju za neki klub. I jeste, ono što ste malo pre rekli, upravo su teretane pogodne. Retko ćete vi naći da je neki kriminalac otvorio neku biblioteku ili nešto što njih ne privlači, već upravo otvaraju takve objekte poput teretana, poput restorana ili butika ili tako nešto što može da privuče ljude koji su sličnog razmišljanja kao i sami oni. To su uglavnom njihovi međusobni okršaj i da li mi možemo, ukoliko vežbamo tamo, da se zaista osjećamo bezbedno? Ja sam siguran da policija ovakve objekte tretira onako kako treba, odnosno kao bezbednostno interesantne objekte i ne bi delio mišljenje sa nekima koji kažu da su teretane nebezbedne. One jesu bezbedne, ali svakako predstavljaju jedno mesto gde postoji mogućnost da dođe do nekog incidenta. Evo, ja moram da kažem, sa sigurnošću znam da je
da možda i verovatno do incidenta koji ste malo pre spomenuli u Borči pre godinu dana koji se desio i gde je jedan od aktera bio pokojni sad Nikola, da možda i ne bi došlo da je bilo na drugom mestu. Znači, ti momci koji su došli, oni su došli da ga prvobitno upozore, to pouzdano znam, a ne da izazovu tuču, međutim, jednostavno situacija je bila takva da je i sam Nikola reagovao na taj način da su oni bili izazvani, bez obzira što ih to ne opravdava, i na taj način je i došlo do ovog incidenta koji se desio. Možda on ne bi ni bio prijavljen i postoji ta jedna tamna brojka koja je nama nepoznata široj masi, je li tako? Šta se to sve dešava u teretani kada dođe do incidenta, ali ovog puta je izašao na videlu taj video snimak koji je razotkrio taj događaj i tad je došlo do intervencije policije i svih tih ostalih događaja koje su usledili. Hvala vam najlepše na ovom uključenju, gospodine Radenkoviću. Olja, eto, čuli smo čak i informacije o konkretnom slučaju koji se dogodio pre godinu dana, a čuli smo i zaključke, ko sve stoji iza teretana, naravno, kao što je moj sagovornik rekao, nikada ne bi trebalo da generalizujemo, ali ono sve što smo uspeli da saznamo jeste da je uglavnom reč o obračunima i da su upravo teretane pogodne za takve dešavanja. Olja, toliko od nas za ovo uključenje, a mi se svakako čujemo ponovo za nešto manje od sat vremena i vidjet ćemo kakve će nas vesti očekivati, da kažemo, neki minut posle 9. Toliko, čujemo se ponovo. Hvala ti, Marija, i tebi i tvom sagovorniku na ovom uključenju i razgovoru. Mi ćemo ostati u sferi Crne hronike. Nadovezat ćemo se na vest koju smo imali priliku da čujemo i u brzim vestima pre nekoliko minuta. Kako piše i na našem sajtu kurir.rs, Ninoslav Jovanović preminuo je juče u kazneno-popravnom zavodu u Požarevcu, a kako se saznaje, njega je izdalo srce. A inače, i da podsjetimo, Ninoslav Jovanović pravosnažno je osuđen na doživotnu robiju 5. augusta prošle godine zbog otmice i produženog krivičnog dela silovanja, čija žrtva bila 12-godišnja devojčica. Počnemo razgovor o toj, da, malčanski berberin. Mada ima jedan deo javnosti koji je protiv te romantizacije i upravo takvih naziva, tako da neka bude Ninoslav Jovanović. A počnemo razgovor u vezi sa tom temom. Sa nama u studiju u ovom trenutku su Rajko Nedić, odgovorni urednik Kurira. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. I primarijus doktor Radoslav Radosavljević, patolog. Dobro jutro, hvala i vama što ste došli. Rajko, imamo najnovije informacije i na sajtu, najnovija vest u ovom trenutku i centralna tema na naslovnoj strani jeste i da su se naši novinari čuli upravo sa majkom 12-godišnje devojčice koja je i preminula u ovom slučaju. Jeste, mi smo uspeli da dođemo i naša novinarka Jelena Ivić. Ja se čuo malo pre sa Aleksandrom, majkom devojčice. Pa žena je u prvom trenutku... Jednostavno, i žena je zatečena. Mi smo praktično javili tu informaciju. Ali, mislim, i njena reakcija je takva da je rekla da joj ipak žao da je to bilo ljudsko biće, da je, što je umrlo, da je očekivala da ipak odsluži, da kažem, da bude duže u zatvoru. On je ipak bio svega nekoliko godina bio u zatvoru. Da je ljudski ipak, što je tako, odreagovala, ali da je sve to podsjeća na... se vraća kao u vreme kao otmice i da za sada neće reći ćerki da je on preminuo, znači upravo da bi je zaštitilo toga, jer mi smo sa njenim roditeljima bili nekoliko puta do sada baš u kontaktu i ona se polako, mislim, ako je uopšte moguće da se oporavi, ali pokušava da se vrati nekim normalnim tokovima. Tako da, eto, majka je poručila da je nekom je laka zemlja, ali da taj događaj neće nikada zaboraviti i da će učiniti dalje sve da zaštiti ćerku, eto, da se vrati u normalan život. Tako da je to poslednja informacija, vidjet ćemo u toku dana od čega je zapravo preminuo i šta se dešavalo u zatvoru, koliko vidimo da je saopštenje da je preminuo u bolnici, znači verovatno je srce ili već neki... Da, gospodine Radosavljeviću, sada pretpostavljamo da predstoji obdukcija i kompletan onaj proces koji je negde uobičajen.
Jeste, sada je neophodno da se uradi sudsko-medicinska obdukcija koja će nam ukazati o čemu se tu zapravo radi, koji je uzrok smrti i da se vidi da li on bolovao od nekih drugih dodatnih pridodatih bolesti koje nisu bile ili poznate, ali da se potvrdi ono od čega je on i bolovao. Tako da sudsko-medicinska obdukcija koja uključuje i toksikološku analizu i sve drugo što je neophodno da se uradi je... A koliko otprilike možemo da očekujemo rezultate tih svih obdukcija analiza? Da vam kažem, ta toksikološka analiza malo produžava sve to, ali za jedno 20-ak dana bi to možda i više sve zavio, ali otprilike tako bi neki period najmanje mogo da protekne da bi se to potvrdilo. Da, hvala vam puno na ovim informacijama. Pre svega tebi, Rajko, mi naravno nastavljamo isto negde u domenu hronike ili pravosuđa, ako možemo da kažemo, sa temom koja je centralna praktično ove nedelje, pripremljeno ročište kriminalnoj grupi Veljka Belivuka, ni juče nije završeno, a nastavak je zakazan za 5. septembar. Novi branilac Marka Miljkovića i Veljka Belivuka, advokat Vladimir Petrović, izjavio je da ostalo da advokati još 9 okrivljeni ih predlože dokaze. Marko Miljković, jedan od vođa ozloglašenog klana i najbližih saradnika Veljka Belivuka, poslao je pismo zameniku tužioca za organizovani kriminal u kojem mu preti zbog potencijalnih svedoka saradnika Srđana Lalića i Vlade Draganića, vlasnika vikendice u Ritopeku. A Srđan Lalić u sudnici je sedao odvojeno od ostalih pripadnika klana jer je ranije izjavio da je kriv i da će izneti detaljnu odbranu. Iz bezbednosnih razloga, nekada Belivukov čovek od poverenja kao i druga dvojica svedoka saradnika, Bojan Hrvatin i Nikola Spasojević, on je fizički odvojen od ostalih optuženih. Izvor Kurira otkriva i da su Belivuk i Miljković iznenađeni Lalićevom odlukom. Hoćemo li dočekati početak suđenja i kakvi nas sve preokreti do tada očekuju? Odgovore tražimo od stručnjaka u studiju. Tako je, sa nama u studiju su i dalje Rajko Nedić, odgovorni urednik Kurira i primarius doktor Radoslav Radosavljević, patolog. Ajde da sada se posvetimo ovoj temi koja je aktuelna mesecima unazad, ali sada, budući da evo, pokušavamo da dođemo do nekakvog epiloga, mi smo i prethodnih dana pričali sa našim gostima, oni kažu da ovo suđenje može relativno brzo i da se završi, ali sada vidimo da je odloženo ovo ročište. Dakle, šta se dešavalo u toku jučerašnjeg dana, Rajko, na ovim suđenjima? Pa, mislim da je ova nedelja bila izuzetno uzbudljiva, dramatična i tu se nekoliko, znači, da kažem, saznali smo neke nove detalje u kom će smeru u stvari ići ovo suđenje. Prvo je to priznanje Srđana Lalića, znači jednog od trojice koji su direktno optuženi za ta stravična ubistva i mislim da je to vest koja je praktično do sada obeležila ceo ovaj proces od hapšenja grupe, jer i on, znači, u toj ekipi zajedno sa vođama grupe, navedenim vođama grupe, a to su kako policija i u optužnici se navodi, to su Veljko Belivuk i Marko Miljković. I mislim da je ova njegova izjava da je kriv prilično iznenađenje što se videlo i u sudnici da su ga odmah usklonili iz boksa gde su svi optuženi i da će, mislim, ovo priznanje u svakom slučaju baciti novu dimenziju praktično na čitav taj proces. Iz više razloga to je da pretpostavljamo, ako je već rešio da se prizna, da je tu donio još, izneo još neke nove detalje i da praktično je zakucano. Ali nije izgleda iznenađenje za Miljkovića, koji, ako je sudeći prema onome što se piše u današnjem izdanju Kurira, je pisao neka pisma tužiocu i rekao je da mu je iznenađujuće što je negde skrajnut Srđan Lalić i Vlada Draganić. Dakle, on je negde očekivao da to mogu biti potencijalni svedoci. Mi smo imali neko saznanje, to se sad i ostvaruje, u kom pravcu će ići odbrana pre svega Belivuka i Miljkovića, a to je, ići će pre svega u dva pravca. Prvi je osporavanje Sky aplikacije, što je glavni, mislim ne glavni, ali zaista dokaz koji ne moramo da objašnjavamo, znači skroz onih 55 fotografija. A drugi pravac je, koji su oni već počeli da pripremaju i poredno u tim pismima i izjavama naglašavaju, to je da omalovaže i diskredituju svedoke saradnike. Znači da su narkomani, lažovi, lopovi, da su bolesnici, da jednostavno su ih prodali, da su izdajnici, da sve to nije tačno i jednostavno na sve načine pokušavaju
ne kažem da ih zastrašili njihovim tim ponašanjem, jasno im šalju poruku šta misle o njima i da ne priznaju te njihove navode. Što se tiče, vratio bih samo na Lalića, mislim da on teoretski može da postane svedok saradnika, ali da je on prema našim nekim saznanjima, evo tu sad imamo neke nove detalje, on je nekoliko navrata pregovarao sa tužilaštvom, ali umeđu vremenu zaista, koliko vidimo i na optužnici koji ima 400 strana, da je oni za sada imaju zaista dovoljno dokaza, ne samo kroz fotografije sa Skaja, nego i seriju ostalih dokaza, videli smo i iz te kuće strave i sve. Ali pretpostavljam da će dobiti, ako je već priznao i možda im rekao još neke nove detalje koje bi možda pomogli da se, što se kaže, da ta završni udarac odbrani Belivuka. Pretpostavlja se, pošto njima preti doživotna robija, da je moguće da se pregovaralo o nekoj manjoj kazni za Lalića, ko što je moguće, s obzirom da je on naveden kao koljač. I naše neke informacije su da je dogovor to oko 30, čak sam čuo da je 32 godine, sad teško je reći, to je samo pretpostavka, da je taj broj oko 32 godine zatvora, što je možda i realno, znači, sigurno da ne mogu da mu se oprostiti zločini, ali ako je pomagao da se ta grupa konačno, da kaže, razbije definitivno na sudu dokazima, onda to može da bude realno, 30, recimo, 2 godine zatvora. Naravno, to je sad sve na nivou pretpostavke, ali kažem, po meni je to zaista veliko iznenađenje, napravit će veliku buru, on im je bio jedan od glavnih operativaca i ljudi koji su, za početak se mislilo da je samo davao tu IT podršku preko Skype telefona i organizovao grupu. Dobro, ali na onoj fotografiji koja je prikazana. Na fotografiji, kad su došli dokazi, vidi se da je i on na osnovu toga učestvovao u svemu. Tako da vidit ćemo. Međutim, da, jedna od glavnih stvari koje su već najavili advokati optuženih je upravo osporavanje tih Skype telefona i uopšte dokaza sa tih Skype telefona. I sada se postavlja pitanje, to je negde kvalifikovano kao apsolutni nemi dokaz. I pitanje je koliko to može uopšte da se ospori i da li može da se ospori obzirom da ono što je prikazano na tim fotografijama je prilično indikativno? Pa ovako, ovo je veoma komplikovan slučaj. Prvi u poslednje vreme, mislim da od kad je Srbija postala samostalna država, da je ovaj slučaj prvi u pravosuđu našem i uzburkao je javnost. Oni se terete za krivična dela od početka 2019. do početka 2021. godine. Znači, to su 2 godine, jedan period koji može da bude veliki, a i ne mora da bude. Međutim, šta je sad tu bitno? Bitno je da shvatimo jednu stvar. Znači, svi ti dokazi koje je prikupila policija, odnosno koje posjeduje tužilaštvo i koje javni tužilac predočava sudu i na osnovu čega je podignuta optužnica koja je iz 6. puta pročitana, znači, svi ti elementi koje, eto, da kažemo, dokazi koje sud treba da izvede, su u stvari prikupljeni jednom forenzičkom analizom, znači bilo da se radi o veštačenju Skype telefona ili nekom drugom, ali ta forenzička analiza obuhvata i prikupljanje materijalnih dokaza, mislim, bioloških tragova, znači onoga što je nađeno ili što se pretpostavlja da može da se nađe, sa uključujući DNK analize. Sad, postoje stvari koje su upitne i koje nisu upitne. Mi ne možemo sa ovog aspekta analizirati i to tumačiti iz jednog prostog razloga, što bi se možda to smatralo da je to neki pritisak na pravosuđe. Znate, pravosuđe je u ovom momentu izloženo nenormalnom jednom psihološkom utjecaju i pritisku. To je štampa, tu su oni svi. E sad, šta je sad tu jako bitno? Jako je bitno sledeće. Advokati imaju svoju strategiju odbrane. Njihova strategija odbrane se u momentu verovatno promenila posle ovog što se desilo juče u sudnici. Oni imaju dovoljno vremena, znači za septembar je odloženo to pripremno ročište, imaju sasvim dovoljno vremena da opet u skladu sa zakonom pokušaju da sve te dokaze koje predočava tužilaštvo na neki način stave da kažu da to nisu dokazi. Ali sud izvodi dokaze i na osnovu svih tih dokaza, okolnosti slučaja, svega, donosi svoju presudu. Može tužilaštvo sada, pošto je, evo, Lalić je priznao, sada može tužilaštvo da ponovo naloži novo veštačenje u odnosu na ono što će im Lalić dati? Može li to krenuti sada? Sve što može da dođe u obzir
u smislu rasvetljavanja slučajeva, okolnosti slučajeva, sve to može da se na neki način ubaci u... Znači, iako je proces u toku, tužilaštvo može da naloži... Ako postoje neka saznanja koje su nedvosmislena i od značaja za istragu, nije isključeno. Dobro, ali ako kažemo da može doći do ponovnog veštačenja, onda se postavlja pitanje, na primjer, i za te dokaze i sve to što se dešavalo u toj kući u Ritopeku, koliko ti dokazi mogu da opstanu, koliko bi novi izlazak na teren nešto novo mogao da doprinese? Pa čujte, dokazi su takvi kakvi jesu. Znači, samo mogu da se nabave još eventualno neki novi tragovi dokazi, bilo da se radi o biološkim ili nekim drugim dokazima, o nekom drugom veštačenju, materijalnim tim sredstvima, ne znam, veštačenju telefona, mobilnih, preko baznih ili nekih drugih stanica, i da se nađu ti dokazi, da li je negde neko ostavio neko odelo, bilo šta, mobilni ili cigaretu, opušak i tako dalje. Pa opet tu u sklopu svega toga može da se nešto na tu temu razmišlja. Naravno, tužilac je u zakonskom jednom periodu kada mora da pripreme to ročište koje je odloženo za septembar. To je jedan, kažem, još jedan vremenski period koji je kratak, ali i nije zavisno od toga. I sad najviše zavisi od strategije advokata odbrane. Kako oni budu to pripremili, to će tako. Vi ste spomenuli ovaj pritisak na pravosuđe koji se pravi od strane, pa kako ste rekli, medija, od strane različitih strana. Tako je, ali veliko je pitanje, Rajko, da li je i ova pisma koje je Olja spomenula takođe neki vid pritiska pre svega na tužilost? Pa kako nije, pogledajte samo kojim tonom mi smo tu izvukli jedan od delova pisma s kojim se obraća tužiocu, što je stvarno, da kažem, i uznemirujući. Ipak vidi se kako tu jasnu poruku šalje i ne samo pravosuđu, nego i pre svega tim svedocima ili potencijalnim svedocima. Naravno, sigurno je da je, videli smo znači na prvom ročištu kakva je bila reakcija prema Horvatinu i ovim ostalima koji su se u ostalim svedocima. Mogu da zamislim sad kako je bilo, pošto je on jedan od delova najuže ekipe, Lalić. Ali bi se pre svega vratio na Lalića i mislim da, što se tiče, da je on u nekoliko navrata pregovarao, ali je prema tim nekim našim saznanjima on odbijen, jer je već praktično zatvoren krug sa tim dokazima, pogotovo sa Sky aplikacijom, ali eto, mislim da je prihvaćeno kao deo tog dokaznog postupka koji može da doprinese, naravno, konačnoj presudi tom Belivukovom klanu, ali kažem, on je, mislim, i zakasnio, a takođe treba reći da ne može tek tako da se oslobodi, sa obzirom da za sve zašto se tereti ne može da bude onaj klasičan svedok saradnik da ga oslobodi, ali kažem, kao što sam rekao, moguće eventualno smanjenje te kazne, ili pa bi mu značilo, po znacima navoda, ako je sad doživotno, da bude 30 nešto godina. Ali sve zavisi naravno šta je rekao i da li ima, kao što je... Da, ali ima mnogo optuženih i evo, 5. septembar je nešto datum kada bi trebalo da bude gotovo pripremno ročište i iako su nama gosti ovde prethodnih dana govorili da ovo može kratko da traje, možda se i produži i bude dugo. Da li imaš neke informacije, da li još neko od 30 optuženih, odnosno 29, ako Lalića ne izuzmemo, je spreman na saradnju, negde je pokazao neku indiciju da bi mogao takođe da ide njegovim pravcem? Pa, moguće njih ima mnogo, ali kažem, ja mislim da je, što se tiče same istrage tužilaštva, gotovo da su oni prikupili dokaze da je i ovo sasvim dovoljno, plus Lalić. I kažem, s obzirom da ima 400 strana optužnica, da imamo samo 55 fotografija i gomilu dokaza, mislim da je njima za sad dovoljno, eventualno ako se ne dogodi neki novi detalj, sad dođu pre svega da kaže neko je, što je ostalo poslednje, da se nađu tela. Ali na osnovu svega što smo videli, tela nema, ali i ta njihova, da kažem, taktika nema tela, nema zločina, se pokazala lošom, oni su tu mnogo truda, da kažem, po znacima navoda, naravno, uložili da se uklone tela, ali su dali sami sebi autogol, pre svega tim snimanjem tih fotografija, ali kažem, opet ima tu mnogo dokaza. Znači, bez obzira na Sky, vi imate, znači, tu kuću, imate one folije, imate gomilu dokaza. Nije sad neko da im je namontirao te slike, pa da kaže, evo su, ljudi su klali i sekli ljude, nego imate čitavu tu uvertiru od njihovog praćenja, komunikacije i slično. I praktično nisu se zaista nadali, toliko su opustili. Ne samo oni, videli smo da kriminalci širom sveta, da se poteglo pitanje te
bezbednosti, kažem, na mrežama i te uopšte aplikacije koja je sad veoma problematična, ali da je veliki broj zemalja prihvata to na sudu. Tako je, pa videli smo, da. Neki nisu, ali generalno vidjet ćemo za ubuduće, zaista ovo je ne samo dokaz, nego da kažem zašto, sad bi se samo vratio, zašto je pritisak medija. Nije pritisak medija toliki, nego jednostavno na osnovu onih informacija koje su državni organi dali nama, znači državni vrh, ministri, svi adekvatni činioci u ovom slučaju su nam prikazali zaista stravične priče. Normalno da javnost ne je samo uznemirana, nego interes ogroman. Jer ovakva grupa se nikad nije dogodila, ovakve zločine mi pratimo i na svetskom nivou. Čak i ti meksički karteli sve nisu s takom, da kažem, pažnjom i surovošću da neko tranžira telo, seče, tako misli. Zna se da su i to, da rade Meksikanci ili Kolumbijci, ali generalno to je nezapamćeno do sad. Tako da je zbog toga veliko interesovanje javnosti, a ne neki pritisak, jer mi sad dalje na pravosuđu da oni odluče šta će bude. Da, i evo sada kada si već spomenuo te neke zaista grozne i mučne scene o kojima smo imali prilike da čitamo i da čujemo, Lalić je konkretno u svom priznanju naveo da je čupao nokte svojim žrtvama i sada, doktor Radosavljeviću, da li je to možda radio zato što se u noktima nalazi DNK trag ili je to radio samo da bi mučio žrtve? Teško je reći. A koliko je zapravo onda za tu neku dalju analizu značajno, eto, sam taj DNK materijal, koliko se to može sakriti uopšte? Pa ne može, definitivno praksa je pokazala da uvek negde nešto ostane. Ne postoji savršeni zločin. A što se tiče čupanja noktiju, i mali Radojica je bio hajduk onaj čuveni podvrgnut tom mučenju da su mu čupali i zabijali klince pod nokte. Tako da to je već poznato da se to radi zbog toga da bi se nanela bol. Jasno, ali ovo što je evo sada i Rajko pričao, nema tela, nema dela, to jeste bila priča koja je bila dosta zastupljena na početku čitavog ovog slučaja. Evo, kao što ste i vi sada rekli, to je gotovo nemoguće sakriti. Dakle, šta su onda oni pokušavali sa svim ovim mučenjima i sa svim ovim katastrofama kojima smo imali prilike da slušamo? Pa da vam kažem, to je teško reći. Međutim, treba shvatiti, to su mladi ljudi. Ljudi koji su, recimo, ja mislim da je najstariji 71. godište, a prvo optuženi 84. godište. Znači, jedan je 99. godište rođen. By the way, pričam onako. Međutim, oni imaju neku svoju viziju, nešto svoje. Ako su oni napravili neko društvo da se bave nekim poslom, to je za njih posao, i sad neko dolazi da ih omete u tome, znate, to je sukob interesa i oni su pokušali da to reše na svoj način. To su nepisana pravila koja postoje u tim sredinama i to je tako, za njih je to zakon. Ako neko pokuša da nešto mimo toga uradi ili da je, ne daj Bože, da izda suprotničkoj strani nešto, to je za njih izdaja, to je ta njihova nepisana zakletva, omerta koja se koristi u tim društvima, krugovima, bilo da se radi o italijanskoj mafiji ili o nekoj drugoj organizaciji koja je naravno tajna i tu nema odstupanja od toga. Tako da... Da. 5. septembra će se nastaviti to pripremno ročište i tada bi trebalo izlaganje da nastavi i nekoliko branioca, nekoliko optuženih. Da li očekuješ da će se početkom septembra konačno završiti to pripremno ročište? Pa, to je sve neizvesno. Može se desi opet da neko se razboli, da se menjaju advokati, da, ne znam, možda traže izuzeća. Mislim, to može da se razvuče. Videli smo sukobe unutar advokatskog tima. Pa tako je, sad je tu, pošto su oni ostali bez svog, znači, glavnog advokata Lazarevića, koji i on je uhapšen. Tako da je sad izuzetno teško napraviti, postaviti sad tu odbranu, pošto on zaista godinama sarađivao sa njima i sve. Pre svega i unutar njihovih redova, znači sad je ovo nova situacija za Lalića. Tako da ja mislim da teško može to da se ekspresno završi sve, ali nadam se tokom sledeće godine da će on možda doći do presude. Jasno, tek tokom sledeće godine. Pa dok ona će presuditi. Pa produžava se sada to. Mnogo ima i optuženih, veliki je zaista slučaj, interes javnosti, kažem i sve, ali vidite već koliko puta je odlagano, pa ne znam, nekom pozli, pa... I postoji još prostora za obstrukciju ovog suđenja. Ali dobro, dosta, evo, i mi negde ovde ste rekli, a i naši gosti prethodnih dana, da su dokazi prilično čvrsti, tako da
Vidjet ćemo šta će. Pa kažem, bez obzira, bit će zanimljivo sad oko ovog Sky-a, ne samo zbog nas, nego i na međunarodnom nivou. Mada je u Crnoj Gori, u slučaju Stolić, to sam zaboravio da kažem, da je prihvaćen. Ali sam baš sinoć negde našao do nekim zemljama, jer su tražili u Holandiji nekoji, ali to je za drogu neka grupa, da su tražili pojašnjenje, kao da li je po zakonu ili nije. Ali mislim, te fotografije su zaista ne skrunski dokaz, nego jednostavno jasno pokazuju sve što se desilo, potkrepljeno ovi dokaze. Uz sve ove dokaze koje su takođe prikupljeni. Jasno. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Naravno, nastavit ćemo, pratimo sve najnovije informacije, sve do tog 5. septembra kada je najavljeno novo pripremno ročište. Hvala vam. Hvala. A sinoć je počeo Exit festival i u narednom periodu očekuju nas mnogobrojni festivali koje posećuje zaista veliki broj ljudi. I nakon festivala često osjećamo umor. Određeni broj ljudi ima probleme i sa glavoboljama, a i sa mučninom nakon neprospavane noći ili možda nakon konzumacije alkohola. E sad postoje načini kako sebi možete pomoći kako biste bili spremni za sutrašnji dan, koji nekako u dobrom broju slučajeva to može biti i radni dan zapravo. A kako ste sinoć bili na Exit, to evo, danas je radni dan. Danas je radni dan, pa da li ste baš bili spremni za ovaj petak? Nisam sigurna. Kako sami sebi onda da pomognemo nakon tih burnih festivalskih noći? Da li je to uopšte moguće? Reći će nam, ili odete na odmor, reći će nam naš kolega Predrag Žampak. Dobro jutro, Olja, dobro jutro, Vladimire, dobro jutro još jednom svima koji nas gledate. Sinoć je počeo Exit festival, ali to nije jedini festival koji nas očekuje ovog leta, a mi na festivalima obično provedemo celu noć, tu igramo, pevamo, a neretko se tu popije i po koja čašica više, što nas sutradan čini umornim, malaksalim, a neretko je i dan posle festivala radni dan. I kako mi najbolje da preguramo taj dan, odnosno kako najbolje da se oporavimo posle festivala noći, reći će nam farmaceutkinja Mirjana Vujadinović. Mirjana, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Ovako, kako bismo najbolje pregurali dane nakon neprospavane noći, najbolje bi bilo da uključimo suplemente koji su bogati mineralima kao što je kalijum, aminokiselinama i biljnim flavonoidima. Postoje određeni biljni flavonoidi koji zaista utiču na to da imamo više energije, da imamo bolju koncentraciju, pažnju i da bukvalno sutra dan ako nismo spavali preguramo, a da imamo energije. To je, na primjer, dihidromiricetin. To je jedan biljni flavonoid koji zaista podiže nivo energije i koji ubrzava metabolizam alkohola, tako da on eliminiše te neželjene metabolite alkohola koji mogu da izazovu glavobolju, mučninu, a prolazi krvno-moždanu barijeru i pomaže da prosto nam poboljša budnost, koncentraciju i pažnju. Ti si nama navela sad stručne izraze. Kako mi njih u praksi da nađemo? Pa, naravno, u vašoj apoteci možete se posavetovati sa vašim farmaceutom, on će vam dati te suplemente koji su bogati dihidromiricetinom, kalijumom, aminokiselinama i svim tim supstancama koje su vam bitne nakon konzumiranja alkohola, ako niste dovoljno spavali i kako da se sutra dan osjećate bolje. Da li imaš još nešto da dodaš, a da te nisam pitao? Pa, u suštini, dok su ovako velike vrućine, organizam prosto gubi pojačano minerale, zbog toga se osjećamo umorno i iscrpljeno i ta pravilna hidratacija sa unošenjem ovih minerala i elemenata koje smo spominjali, zaista može da pomogne da se organizam osjeća bolje i da imamo više energije. Hvala vam. Šta da vam kažem, ako su večeras idete na Exit, za sutradan kako bi vam dan bio super, čuli ste šta je najbolje da uradite kako bi se osjećali bolje. Studio. A dobro, čuli smo. Sad koliko će to pomoći, to je već individualna stvar. Da, hvala te, Predraže. A mi nastavljamo sa narednom temom. Kina je najveća dugoročna pretnja po ekonomiju i bezbednost. Izjavili su direktor Američkog federalnog istražnog biroa Christopher Wray i šef Britanske obaveštajne bezbednosne agencije MI5 Ken McCallum u prvom zajedničkom obraćanju javnosti. Koliko god se neka država držala po strani u sudaru Titana, kako se može okarakterisati ono što stoji iza ovog dramatičnog nastupa uticajnih kancelarija na globalno pregrupisavanje, nesumnjivo će imati uticaj i na male. S obzirom na pritiske koje Srbija trenutno trpi zbog odnosa s Moskvom i neuvođenja sankcija, postavlja se pitanje da li je u toku stvaranje razloga za nove glavobolje Beograda, ovog puta zbog strateškog partnerstva i sa Pekingom. Ili je stvar potpuno drugačija, jer će globalna situacija koja je tek u fazi oblikovanja stvoriti prednost za Srbiju baš zbog čeličnog prijateljstva.
To je tema o kojoj ćemo pričati sa našim gostima. Sa nama u studiju u ovom trenutku su Dejan Lučić, pisac i publicista. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro. I Radomir Milašinović, osnivač Evroazijskog bezbednostnog foruma. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Evo, gospodine Milašinoviću, da krenemo od vas i možda, evo sad, kada čujemo da je Kina najveća dugoročna pretnja po ekonomiju i bezbednost, kako smo imali priliku čujemo ocenu juče, da li onda možemo da kažemo da će Kina možda najviše da profitira od rusko-ukrajinskog sukoba u ovom trenutku? Pa Kina po svojoj ulozi uopšte treba neke benefite, da se tako izražemo, da ima iz prostog razloga što nije direktno uključena u sukobe, ali u svakom slučaju ono što je Kina do sada radila u novijoj istoriji, ne verujem da ima razloga bilo ko da zbog toga strepi iz prostog razloga što se tu ne manifestuje politika sile, niti je tu prisutan neki militantni faktor koji ide ispred ekonomskog faktora. Naprosto to je jedan od najvećih projekata u istoriji sveta, a po svim karakteristikama, bar po onom što se o tom projektu govori, to je dobrobit za većinu zemalja sveta. Međutim, ovo što je vezano za saopštenja, malo me čudi, kao da su se juče probudili iz sna i onda ih je zateklo nešto što je ustaljena praksa svih zemalja skoro u svetu, jer su obaveštajne i kontraobaveštajne službe poprimile odavno totalitarni karakter i naprosto bez njih se ne može zamisliti kreiranje politike, a posebno ne donošenje političkih, ekonomskih i vojnih odluka. To se podrazumevalo od Drugog svjetskog rata pa sve do današnjeg dana i pre, jer obaveštajne službe postoje od kako postoje tajne. Od špijunaže, od svega onoga što je vezano za tehnološki razvoj, za razvoj u oblasti vojske, u oblasti svih mogućih delatnosti, od obrazovanja, kulture i tako dalje. Obaveštajna služba je praktično faktor znanja i bez tog faktora nije moguće bilo kom vrhu države da donosi kompetentne odluke zbog toga što mora da zna šta radi i protivna strana ili konkurentska snaga. Ali nisu samo obaveštajne službe izašle sa ovakvim saopštenjem. Evo Ne, to su izašle kontraobaveštajni faktor, a kontraobaveštajni i obaveštajni faktor su u jednoj sprezi, jer jedni bez drugih ne mogu. Razumijem vas. Ali evo, hoću da kažem i da je na nedavno održanom samitu NATO u Madridu NATO alijansa izašla, ok, oni su rekli Rusija je neposredna i prva i neposredna pretnja po NATO alijansu, ali su prvi put u svom nekom zvaničnom dokumentu naveli i Kinu kao potencijalni neki faktor remećenja za njih. Da kažem, obavešteni i kontraobavešteni rad je isto kao igranje tenisa. Zamislite da protivnici Novaka Đokovića naprave samit u Madridu i da kažu da zaista nije u redu da Novak ima odlične serve, brzinu od 300 km na sat, loptica ide, nikad ne može da se predvidi šta će da uradi, zašto ima srpski kvantium i tako dalje. Pa šta? A šta oni rade? Oni celog Englezi, Amerikanci, ajde govorimo i ove druge države unazad, celog sveta projektuju svoju moć da godinima odgovara i pljačkaju neke države. Rusija im je pretjerala što ne dozvoljava da je rasparčaju i da postanu vlasnici njene teritorije. Oni upotrebljavaju termin dekolonizacija Rusije. Znači, Rusija ima sve kolonije i sada oni hoće da otmu sve delove teritorije Rusije da bi oslobodili narode u tome. A Rusi kažu, aha, pa onaj ugovor sa Aljaskom nije bila prodaja, nego najam. Na toliko i toliko godina, najam istekao pre, recimo, 10 godina. Mi hoćemo nazad Aljasku. U ostalom, na Aljasci se nalaze pravoslavci, Eskimi, koji su primili pravoslavlje od Rusije i mi želimo da se borimo za prava Eskima u Aljasci i možemo da intervenišemo vojno, da štitimo prava tih Eskima, da bombardujemo Ameriku, da sravnimo Vašingtonu.
Pazite, svi mogu da pričaju šta god hoće. Svako ima nekoga za nešto da povuče. Amerika je bombardovala Srbe, braneći jadne Albance koji su bili teroristi. Amerikanci i Britanci imaju sve terorističke organizacije kao svoju ekspozituru. I Francuzi. Sve terorističke akcije u Francuskoj rade Francuska kontraobaveštajna služba. Svi teroristi muslimani su njihovi agenti i to se zna. Dobro, i negde taj odgovor smo čuli od kineskih zvaničnika upravo na optužbe Sjedinjenih Američkih Država, da su oni uputili kritike Sjedinjenim Državama, da su najveća pretnja svetskom miru, stabilnosti i razvoju. Dakle, imamo sada prepucavanja na toj liniji. Naravno, pa rekao se kao teniski. Pa jeste, ali mreža je Tajvan. Ovako, prvo da znate da na Tajvanu nije uopšte situacija kao što predstavlja u novinama. Tajvanci i Kinezi znaju da su jedno. Kinezi su pre, 15 godina uspostavili avionsku komunikaciju između Tajvana i Kine i to su otprilike odnosi kao Republika Srpska i Srbija. Oni bi se spojili, ali im Amerikanci ne daju. Porodični odnosi su izmešali se porodično. Kina uopšte nema potrebu da ratuje i da osvaja Tajvan. Amerikanci pritiskaju Tajvance da kupuju njihovo oružje, a Tajvanci ne žele da ratuju sa svojom braćom Kinezima, jer oni su Kinezi. To mi je kao da bi ratovali Čanga i Šekir, ne znam kada je posle drugog svjetskog rata otišao tamo, sklonio se sa svojim kapitalistički orijentisanim saborcima, a današnja Kina vam je na neki način kapitalizam sa socijalističkim likom. Znači, najveći kapitalizam je u Kini, mnogo veći nego na zapadu. Ali u pozitivnom smislu, za razliku od kapitalizma na zapadu. Kinezi ne dozvoljavaju da bogataši vladaju državom Kinom. Amerikom, Nemačkom i Evropom vladaju investicioni fondovi, zbir kapitalista koji su skupili novac jednu gomilu i kontrolišu Ameriku, kontrolišu Francusku, kontrolišu Nemačku, kontrolišu gde god mogu investicioni fondovi. Dobro, ali negde... Prema tome, ovi sa Tajvana nemaju zašto da ratuju. U jednoj i drugoj zemlji je kapitalizam. Pa dobro, oni možda nemaju, ali Kina je nedavno treći nosač aviona porinula u okean, a i znamo, dobijali smo podatke da takođe ulaže mnogo novca u vojsku, što u povećanje kapaciteta same vojske, a što u povećanje kapaciteta oružja. A sa druge strane, Joseph Biden je otvoreno rekao nekoliko puta, ako Tajvan na bilo koji način bude ugrožen, mi ćemo ga braniti. Šta to znači? To znači da su Sjedinjene Američke Države svaku tačku zemljine kugle odredili kao vitalni i bezbednosni interes Sjedinjenih Država. Dakle, bilo kako mešanje Kine na Tajvanu, Sjedinjene Američke Države tretiraju kao direktno ugrožavanje svojih bezbednosnih interesa. I ne samo Tajvan, nego bilo gde. Evo, kod nas u Bugojnu isto su proglasili Bugojno da je to jedan od vitalnih strateških i bezbednosnih interesa Sjedinjenih Država. To treba tako i razumeti. Baš onako, kako se kaže, treba razumeti. Ali ono što se kaže, da li je moguće izvesti? Sigurno je da postoji ta premreženost obaveštajnog faktora koji priprema ili revolucije, crne, crvene, narandžaste, ljubičaste i tako dalje. I to su pokušaje strateški i taktički da se vrši ono što se nije prestajalo vršiti od Drugog svjetskog rata do danas, jer je stotinu legitimno izabranih vlada promenjeno upravo zahvaljujući pre svega obaveštajnom faktoru, a onda dolazi ekonomski činilac, a gde ne pali diplomatija, obaveštajna služba i ekonomija, onda stupa na snagu vojska. Prema tome to treba vrlo ozbiljno shvatati. I ako je nekoga odredio samit da je ozbiljna bezbednosni izazov, znači i pretnja, šta treba činiti? Skoncentrirati snage NATO pakta i svih onih koje stvaraju već od Novog Zelanda, Australije, Japana i drugih zemalja azijskih. Dakle, Kina se nalazi u situaciji da se ona opkoljava
I to na svojoj prirodnoj teritoriji, prirodnom staništu. Bez obzira što oni kažu da je jedinstvena Kina, to im Sjedinjene Američke Države po navici ne dozvoljavaju. A ne dozvoljavaju čim? Svim onim što može da bude i obrnuto pretnja Kini od Sjedinjenih Američkih Država i njenih saveznika. Isto kao što su opkoljavali Sovjetski savez sa NATO paktom, ANZUS paktom, SEATO paktom i tako dalje. Tako se radi sad malo drugčije, ali prepoznatljivo i sa Kinom. Da. Prema tome, od stepena saradnje Kine, Rusije i onih zemalja koje naprosto prepoznaju strategiju i taktiku Sjedinjenih Američkih Država i Združenog Zapada, zavisit će i uspeh njihov ili rehabilitacija svoje pozicije koja je bila dominantna i gospodarska, pre svega iz Vašingtona sa vladom svetom već 30 godina. Vi ste spomenuli ste Japan i Japan je bio negde posmatrač sada na samitu, zemlja posmatrač na samitu NATO-a. I evo kako komentarišete, evo pogotovo kad vi kažete da obaveštene i kontraobaveštene službe rade svoj posao i ovaj pokušaj atentata bivšeg japanskog premijera Shinzo Abea, ja da podsjetim samo gledaoce, on je upucan na ulici u sred bela dana, navodno ga je upucao veteran japanske mornarice koji mu je pucao u leđa. Kako vi vidite sada ovaj pokušaj atentata? To je poruka Japanu. Amerikanci su namamili svojevremeno Japance 1905. godine da napadnu Rusiju. To je za luku Port Arthur i Kurilska ostrava gde su Japanci pobedili Ruse. A pre toga, u krajem 19. veka, Amerikanci su dali krediti, napravili su vojnu industriju i stvorili su japanski militarizam koji je se ispoljio najviše prema Kini gde su pobili 35 miliona kineskih stanovnika. Znači, svaka ideja Japana da krene u novi rat protiv Kine bit će vrlo motivisana kineskom voljom da unište Japan. Japan ne ide u rat taj zato što hoće, nego zato što je Japan okupirana država. Japan je okupirana država i slomljen im je duh kada su Amerikanci bacili atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki, gde se nalazi najveća koncentracija Japanaca pravoslavaca. Prema tome, svi američki vojni saveznici su nevoljni saveznici. Kretanjem u rat protiv Kine, Amerika ima mogućnost da uništi Kinu izazivanjem tsunamija od 500 metara i da potopi Šangaj i celu ravnicu tamo može da pobedi, kao što Rusija može da izazove takav isti tsunami, istočna obala je isto tako ravna. Ali metodološki Britanci će koristiti srednju klasu, znači ljude koji su dobro stojeći u Kini, kojih ima sada 500 miliona. Među tih 500 miliona, u principu, 5% uvek možete da zavrbujete. Znači, ta klasa srednjestojeća je baza koju će oni koristiti. Koristit će svoju staru agenturu koju imaju u Kinu, porodičnu, znači neko Englezi rade s generacije na generaciju. Deda, sin, unuk i tako dalje. Koristit će ljudi iz Hong Konga i koristit će nacionalne manjine neke da bi izvršili možda neku obojnu revoluciju u Kini. Međutim, to su jedan puta probali i dobili su po nosu. Kod Kineza postoji uslovni refleks da se ne dogodi ponovo Tiananmen, kako li se zove. Tako da, mala je verovatnoća da će neko imati hrabrosti da pokuša da destabilizuje Kinu na onaj način kako su destabilizovali razne zemlje sa svojim šarenim refleksima. Dobro, ali ako ste rekli da sada da su svi saveznici Amerike nekako prisilno njihovi saveznici, kako onda ocenjujete sada ovo što mnogi kažu da je savezništvo Rusije i Kine u prethodnom periodu? Da li je to... Savezništvo Rusije i Kine je savezništvo iz interesa. Imate Ameriku i njene satelite koji žele da uništi Kinu i Rusiju. Kinu hoće da zaustave njen ekonomski razvoj i da je rasparčaju, a Rusiju hoće da opljačkaju i da je rasparčaju isto. Dakle, imaju zajedničkog neprijatelja. Zajedničkog neprijatelja. Dobro, a nama je Kina prijatelj. Naravno. I Rusija nam je prijatelj. To znači, mi prvi put u istoriji za poslednjih 200 godina imamo dve najjače države u svetu koje su naši prijatelji. Koliko nas može koštati to prijateljstvo? Mislite da nas to nešto može koštati? Da vam kažem, može sutra stigla da nam padne na glavu.
Znate, ali to tako kada razmišljate. Znači, mi moramo da uhvatimo vetar koji postoji. Ako ne uhvatimo vetar koji postoji, onda će proći ta prilika istorijska i ponovno će nam doći Nemci da nas ubijaju i da nam pljačkaju. Ne zaboravite da su Nemci genocidan narod prema Srbima. I mi to nikada nismo potegli to. Nemci su tri puta u 20. veku vršili genocid nad Srbima. Nemci su finansirali OVK. Nemci su pravili terorističke organizacije. Nemci su podržavali Ustaše. Naravno. Iza Nemaca uvek stoje oni koji manipulišu Nemcima, koji su glupi i uvek ih napujdaju da krenu na Rusiju, da li sa Napoleonom, da li sa nekim drugim. Da, ali mi smo negde ipak u središtu Evrope i okruženi smo zemljama koje su ili članice NATO-a ili su negde okrenute ka zapadu, a mi imamo odlično prijateljstvo sa Kinom i sa Istokom. Imamo i sa Mađarskom odličnom prijateljstvom. Da, ne, ali u ovom kontekstu Kine, mislim. Mi nemamo tako loše odnose koliko se čini, a oni bi mogli jedino da se, ajde nazovimo uslovno, resetuju, ukoliko bi otišli oni koji koče svaki oblik saradnje, ne samo kod nas, nego uopšte na Balkanu. Njima ne odgovara nikako ni jedan oblik saradnje koji nije direktno duanje u zapadna jedra. Jer, znate, ovi moderatori, recimo iz Londona, koji pokušavaju sad da oblikuju svet, što je bilo očigledno kroz jednu vrlo bezobraznu izjavu da će oni vratiti Hong Kong opet u onaj status kome je bio. To mogu samo čudni ljudi. Samo u filmovima. A to je nova podela uloga i zadataka u međunarodnim odnosima. Pa je Washington dao da lepše i da to perfidnije rade iz Londona i normalno da su se oni već počeli ponašati kao neka velika imperijalna sila. Valjda onaj dozivi za izgubljenom prošlošću ili mladost. Dobro, i u Londonu ima nekih turbulencija trenutno, tako da vidjet ćemo što će onda tu biti. Turbulencije su bez sumnje, ali su one i suviše male da bi utrle jedno divno sećanje na minulo gospodstvo na svetu. Jasno, hvala najlepše na izdvojenom. Vidjet ćemo da će Škotska da se ocepi. Dobro, očekuje nas burna vremena. Biće geopolitička, svaka se menja. Svakako neka preraspodela. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu.